Dobar dan. Srpski narodni info je danas u Kragujevcu povodom početka potpisivanja peticije doktorke Jovane Stojković i pokreta Živim za Srbiju za izmenu porodičnog zakona. Danas je sa nama Dušica Kostić, poverenik pokreta Živim za Srbiju za Kragujevac. Dušice, recite nam iz kog razloga je pokret pokrenuo peticiju i recite nam nešto više o peticiji, tačno na što se odnosi i tako dalje. Pozdrav svima, evo danas je malo hladniji dan, ali ipak ne možemo da podesimo sve parametre da bismo krenuli, jer čekat ćemo predugo i možda će biti prekasno. Rešili smo da izađemo na ulicu, da što više ljudi čuje i sazna o čemu se zapravo radi, jer je mnogim ljudima nejasno zašto mi toliko potenciramo kontrolu centara za socijalni rad, zašto pričamo o zakonu o pravima deteta. Dakle, postoji peticija i čitav tekst. Ko bude dolazio i prolazio ovuda, moći će da pogleda i pročita o čemu se radi. Ukratko, radi se o tome da su institucije počele da se uveliko mešaju u naše privatne živote, da je na redu donošenje zakona o pravima deteta. Sporno u tom zakonu je to što termini nisu jasno precizirani. Mi ne znamo šta je to pravo deteta, a to je termin koji se ponavlja non stop. Takođe, iz mnogih priloženih stvari koje se navode u tom zakonu, stičemo utisak da ne znamo ni šta su prava roditelja. Znači, imamo utisak da smo non stop pod nekom lupom, da nas neko proverava. I eto jedan detalj, recimo devojčica od 15 godina nema ima mogućnost, to jest njena majka nema pravo da pogleda njen zdravstveni karton i ona može da uradi abortus bez znanja svoje majke. Da li je to pravo deteta ili pravo na neko uništenje budućeg života, pitanje je sad. Sledeće sporne stvari su što su ti zakoni koji se donose nekako isprepletani kao u paketu, ja se izvinjam što ovako pričam, ja sam malo parnije, kao da jedni drugom idu pod ruku. Tu je i ovaj novi zakon protiv koga danas potpisujemo peticiju, a to je usvajanje srpske dece u inostranstvo. Gde da radim u tebe? Kameru. To je nešto sa čim se ne slažemo i smatramo da srpska deca treba da ostanu kod nas u Srbiji, a takođe sporan je i način na koji se usvaje ova deca, odnosno deca budu oteta od strane... Kao što imamo primjer našeg sugrađanina Đorđa. Tako je, Đorđa Joksimović, kojima je 2015. godine oduzeto tri devojčice zbog dojave komšije da je supruga bacila decu u reku, što nije bilo tačno. Postoje ljudi koji su poznavali porodicu i koji imaju samo lepe naravno, reči. I mi smo obilazili tu porodicu, to svakako nije istina. A reci nam, Dušice, koliko ćete vi još biti na ulici i šta je krajnji cilj ove peticije? Da li mislite da će se promeniti nešto kroz peticiju ili će nakon verovatno odbijanja svih tih uslova i zakona koje predlaže pokret Živim za Srbiju, da li mislite da će se radikalizovati rad samog pokreta na tu temu? Znate kako, dok ne probamo i dok ne počnemo borbu, ništa ne može ni da se dogodi. Ne možemo biti pasivni, peticiju svakako pitanje je da li će prihvatiti, pitanje kako će sve to biti, ali bitno da smo se mi pojavili, da su ljudi čuli i ljudi svakako neće ostati nemi na sve ovo što budu čuli, što budu saznali, a tu nije samo priča Đorđa Joksimovića koji je iz Kragujevca, postoji paralelna priča čoveka koji je iz Zaječara, to je Ljubiša Stefanović. Da, sećamo se svi njega iz javnosti. Ono što je interesantno u tim pričama je da oni koriste sličan scenario. Dakle, supruga takođe, Ljubiša Stefanovića, bude zatvorena u psihijatrijsku ustanovu pod izgovorom da je skrenula ili već nešto i se desilo, nije psihički stabilna. A s druge strane, kako može biti majka nakon što je oduzmu decu? Znači, oni nakon što oduzmu decu proglase osobu kao psihički nestabilnu i kao nervoznu. Kako može se oduzmu?